Siram ga nastavično. U žilu, žila će mi, vrat će mi. Kako staješ oko Jakono, daj da dođi da te, neće žilu. Daj da te stegnem pičku, već kad si Da begaš bre bre. A neka bre tu. Stvarno ću A i jedan Buđa rekao da men to. Koga ti cepaš bre, čuti bre, vara dupe zemlju. čugi cebe. Uči se bre, ne znaš što li... Koga ti cepaš bre, nisi jači, mrtve mi majke ubiju, bite, sve bi te ubio, pičku bi ti polomio. Vara ti dupe zemlju. Što sam lud? A za to što si lud. Što kum? Ovako, ovo će te bije narod. Šta kum, on će mene bije, kum. Ti mene vidiš kum. Ti se Ako isto kaže. Nemoj da diraš kum. Pa diraš? On bi mene bio, i čuti me bije. Kako? Pa što me diraš? Kaže, on je tačno... Nije tačan bre sad. A ti mene da biješ, sad mi više možda diraš kum. Evo ti ga prijatelj. Evo ti Koji ti bije? Evo ti ga. Jebaš. Kaki od mene jebaš. Kaki jebaš. Ko majka te pluti po šake, ja tebe. Se kaže ovaj, evo ti ga jebaš. Sad ste vidjeli šta je taj dačko i ne treba tu da se svraća kad je on tu života. Kaki jebaš bre. Jeli? Ajde će bio. Jeli bre. Da, lepo. Jebač. Ja sam malo glupaš, izvini se čovjek. Sad se izvinem, to đubre dačko. Koji, samo da digne u pat, ubio bi ga sve. Ne bi ga žalio. Ja kuma ne dižem. A tvoj Saša kod da je Herkules bre. Ne sme da se Kum bije. je preći nego brat. I ovako si ti slab. Nisam slab, ja bi te skalupio bi te. Koji bre? Skalupio bi te. Sam bio ti. A pite ga Saša što ga bili momci pa mu uzeli lanac, muđin, pite ga. A njih pet. Koji, ja, ti si, koji bre pet bre? Bruce Lee, ti tu bre navaš kad su peva, ne navaš. Bili me, kažem, pet. Gledaš, me onda igra fudbal svoj. Znaš što? Dobro,